tako razgovarali smo o njenom životu, o mom. Upoznavale se jer je danas bio dan kada smo se prvi put zvanično upoznale. Kada sam je pitala kako živi svoj život i kako se nosi sa svojim životom, ona je rekla sledeće. Da su mi dali da biram glas ili oči. Ja bih birala glas. Sa njom i njen brat Slobodan, zbog čega sam ja jako srećna. I bilo bi sramota da ja večeras plačem, jer kad god vam je teško možete... To je razlog u suštini što ja pišem tako tužne stvari, jer kada vidite ovakve ljude koji su uspešni, koji su mnogo toga postigli u životu, koji nemaju sve što mi imamo, treba da shvatite da je život zapravo jako lep. Good night.